Drugo kadrovsko rešenje sa kojim se ne mogu pomiriti jeste izbor Sulejmana Ugljanina za ministra u vladi Srbiji. Čoveka koji je 1991. godine poslao preko 500 muslimanskih mladića u Tursku da se obučavaju za borbu protiv srpskog naroda i u Bosni i Hercegovini i na Kosovu i Metohiji. Za njime je tada raspisana poternica i on je nekoliko godina bio u izgnanstvu i na neki način koji je za mene vrlo misteriozan vratio se u Srbiju. Da sam u pravu što se tiče Sulejmana Ugljanina, govori činjenica da je samo pre 20 dana bio na otkrivanju spomen ploče najvećem ubici srpskog naroda u Raškoj oblasti, Aćif-efendiji Hadži